Dobar dan, ja sam Zoe Lilith, a ovo je moj YouTube kanal. Danas ću otvarati karte Tarot Universal Fantasy. Jako lep tarot, jako lepih boja, vidjet ćete, uskoro ćete saznati, i te karte sam već podelila u 3 grupe. Tako da dok budem ih tumačila, vidjet ćete zašto su 3 grupe i šta predstavljaju. Ova prva grupa su karte Velike arkane. One govore o glavnom toku. Prošlost, sadašnjost, budućnost. Druga grupa, karte Male arkane. One govore o onome šta se događa. Ili događalo, događat će se, zavisno koji period. Prošlost, sadašnjost, budućnost. Treća grupa, to su dvorske karte i one govore o reakcijama. Prošlost, sadašnjost, budućnost. U prošlosti karta kočija, znači u prošlosti smo nastojali da na neki način objedinimo sve u našem životu, da idemo kao neki mudri kočijaš svojim putem i on vodi ove krilate konje koji se opiru, znači negde su recimo naše srce i bili razjedinjeni. Mi smo se trudili da ih ujedinimo, da na neki način nađemo neki put, neki pravi put za sebe. Druga karta, trojka pentakla. I ovo opet govori o tom nekom sjedinjenju muškog i ženskog principa, o povezanosti, izlasku iz nekog možda zatvora u kome smo bili, padanju maski, kretanju tom kočijom ka nečem boljem. To se sve dešavalo u prošlosti i tako smo negde došli do ove sadašnjosti. Page of Swords, odnosno paž mačeva. Znači, mi smo, pored toga što smo išli kočijom, kretali se, pored toga što smo neki način objedinjavali mušku, žensku stranu, govorili neku svoju istinu, došlo je do nekih reči koje su možda nešto promenile, zbog čega, znači to je bila neka naša možda akcija kojom smo došli do neke sada druge situacije koju imamo u sadašnjosti, a šta je ona, to ćemo sada da vidimo.
Ovo je karta sunca, 19, znači u sadašnjosti smo potpuno svesni, možda postoji dominacija muškarca, ako smo mi taj muškarac ili ako je to naš partner, nešto je tu objedinjeno oko njega, ali je to vrlo svesno ili smo u vrlo svesnoj ljubavnoj vezi ili mi težimo da ostvarimo baš takvu svesnu ljubavnu vezu sa nekim lekcijama koje smo iz prošlosti naučili. I evo nas ovde žena crta na zemlji, ona tačno kreira, znači tu je i muški i ženski princip, znači neka ovaj put koji smo prešli, kojim smo negde načinili neke promene u prošlosti, sada se ovde ispoljava, tu je i sunce, tu je i 10 štapova, znači mi na zemlji svojom nekom kreativnošću kreiramo svesno naš ljubavni život. I ovde je kralj pentakla, on naglašava, znači ovo zemaljsko možda na zemlji je do muškarca da bude na akciji u toj nekoj promeni, u tom nekom dešavanju, možda je muškarac onaj koji je glavni, ali u svakom slučaju je tu stekli smo neku mudrost i mi i druga strana i taj kralj pentakla označava neku mudrost na zemlji kojom se ta veza ili već postavlja ili će se postaviti. Budućnost, đavo 15. Opet i đavo je materijalna strana. Ovo govori da smo mi posle puta dosta to dobro postavili na zemlji, dosta smo sigurni na zemlji i ovaj đavo će tražiti još nekih naših shvatanja, još neke naše dodatne snage u budućnosti, da mi pokažemo da smo baš oni junaci i heroine koji jesmo, da se snalazimo i u strastima i u novčanim prilikama, neprilikama, koliko je to vezano za ljubavni život. Znači, bit će burno, ali nakon svega što smo prošli, mi to možemo. I slično govori i ova karta petica, ne, ova trojka pehara. Trojka pehara. Ona je isto dosta nekih osjećanja, dosta strasti, ali dosta nekako i mračnih strasti i neke unutrašnje snage koju, evo opet, znači mi smo ovde paž pentakla, pentakli su zemlja, znači mi opet treba da sve to što je duboko, što je strastveno, na neki način dovedemo na zemlju, da pomirimo na ovozemaljskom planu i da krenemo sa akcijom, ne na nekom ne znam kako burnom, ali da shvatimo da koliki god put prošli, mi smo uvek na početku, dosta je sadašnjost dobra i u njoj dosta dobro postavljene stvari, ali nećemo sad u budućnosti da zaspemo, nego će budućnost da nosi onda neke dublje slojeve koje ćemo mi sa nekim našim znanjem uspevati da savladamo. Ovde ima i pentakla i mačeva i štap. Znači, ovo je dosta celina, znači svi su elementi zastupljeni, mi imamo i element zemlje i element vazduha, znači tu je i postavka u materijalnom i komunikacija i strasti, štapovi i osjećanja. Znači ovo je dosta izbalansirano, mi veoma uspešno idemo za svojim lekcijama koje smo
prošli od prošlosti preko sadašnjosti ka budućnosti. Rekla bi da je sadašnjost veoma stabilna, da je to ono što smo mi baš naučili iz prošlosti i da ona vodi ka nekoj budućnosti koja je stabilna, koja opet zalazi u neki dublji nivo, jer ne, mislim šta sad da naučimo lekcije pa da završimo sa životom, učit ćemo i neke nove lekcije, osjećamo ćemo se nekad kao da smo skroz na početku, ali zapravo mi smo naučili od početka kada smo krenuli sa ovom kočijom preko toga kada nas je sad u sadašnjosti obasjalo sunce i svesnost, mi možemo da u budućnosti sa svakim đavolima, sa svakim iskušenjima izađemo na kraj, jer nosimo tu neku snagu koju smo stekli tokom vremena, tokom naših koraka, tokom našeg putovanja s polja i u sebi. Eto, meni ovo deluje sve jako dobro, da je prošlost bila burna, sadašnjost stabilna, a budućnost opet nosi neke bure, ali sa iskustvom i sa stabilnošću koje nam je donela ova sadašnjost, te bure će biti samo onako da nam bude uzbudljivo, ali lepo. Toliko za ovo otvaranje, pa se vidimo u nekom sledećem. Prijatno.